Gde je danas vaša adresa? Gde imate stalni boravak? Što se tiče lične karte, i dalje u Beogradu. Dakle, to bih nazvala prebivalištem. Ali još uvek na neki način i domom, jer je tu još uvek moja porodica. Tako da rekla bih da je to Beograd privatno, a profesionalno ne umem da odgovorim na to pitanje, jer poslednjih nekoliko godina se moj život odvija na nekoliko različitih lokacija i adresa, od kojih su recimo najstabilnije u Švedskoj ili Sloveniji. Da li je vaš izbor što vas nema u beogradskim pozorištima? Nije baš do kraja moj izbor. Bivalo je slučajeva kada sam dobijala neke pozive, doduše poslednji put pre nekoliko godina, ali u tom trenutku to nije moglo da se uklopi sa mojim ritmom na nekim drugim mestima, pa je to počelo kao, rekla bih, možda obostrani manjak interesovanja. A definitivno poslednjih godina mislim da ova sredina ne pokazuje apsolutno nikakav interes za moj profesionalni rad u bilo kom smislu. Da li to znači i to što nemamo prilike da vidimo vaše predstave koje pravite u Sloveniji, Švedskoj, Danskoj, u Beogradu, da je to manjak interesovanja, kako kažete? Sigurno, ono, da se blago izrazim. I ima to čuveno pitanje koje mi ljudi stalno postavljaju kad me sretnu na ulici, pa ti si tu. I sad, ja ne znam nikada šta je podtekst tačno tog pitanja, da li je to baš je lepo što si tu ili nisi valjda opet tu. Tako se ja poslednjih nekoliko godina pravim da sam ovde u poseti, i od kad tako sam počela da razmišljam, u stvari Beograd mi sasvim prija. Nemam nikakav naročiti problem sa njim. Ajmo sad o vašem iskustvu inostranstvu, ali iz drugog ugla. Da li se tamo disciplinuju umetnici? Da li političari disciplinuju umetnike, i da li je biografija umetnika bitna za njegov, politička biografija bitna za profesionalni angažman? Da li je politička, ne disciplinuju na ovaj način, poslušnički, na koji smo mi ovde navikli. Ali kako se to radi na zapadu? Na zapadu se to radi tako što se u stvari sve svodi u ekonomske parametre, i onda se nečiji uspeh i neuspeh uglavnom vrednuju iz te perspektive, odnosno iz perspektive da li ste uspeli da napunite pozorište, ako u pitanju neko gradsko pozorište, svojom predstavom ili niste. Međutim, s druge strane, pozorišta su tamo daleko zaštićenije i dalje od strane svojih razvijenih država, namenjeno im je mnogo više novca i država nema tako direktan upliv. Naprimer, u Švedskoj, bez obzira na političku konstelaciju, ne može se desiti da jedna uprava koja je izabrana na recimo trogodišnji ili petogodišnji mandat bude ugrožena na bilo koji način ako dođe do promene političke konstelacije, pa ono kao oteraćemo njihove, dovešćemo naše. To apsolutno nije slučaj.